Ja sam taman mislio da je Smak jedna rock grupa koja se bavila muzikom, koja se bavila svojom karijerom, da bi, evo, sada shvatio šta je zapravo Smak. Smak je bio dežuran punkt za sve ono što je ljude interesovalo, na isti način kako i mene interesovalo. Mislim da je i Smak kao ime nekako iznad nas. Tako mi se čini, kao to je Smak, kao da ja nisam tu nekako, tako imam utisak neki. Ne znam zbog čega. Smak je parametar nekog kvaliteta. Nekako ostali smo dosledni sad nekako dobro zvučimo. Čak mi se možda i više sviđa nego što je to bilo ranije. Zveli je to sve nekako, ima neki poseban sound. Muzika nekako nama dođe prirodno. To što smo godinama radili i sve. I mislim da je nama najlakši deo u tom poslu muzika. A i drugo, što se mi svi borimo, sve ovo sad, i marketing, snimanje ploča, spotova, sve to je to u službi Bine, da bi se mi popeli na Binu, jer Bina je za mene pravi raj, to je taj trenutak, ili jesi ili nisi. Sve je vredilo i kad bi trebalo da se ponovi, opet bi svi mi, naše tvorice što smo ostali u bendu, svi bi isto radili. Ne žalimo ni za čim, naprotiv. Biti ovoliko ime nije lako. Prošli smo i sito i rešeto i namučili se kroz život da bi bili ono što smo sad. I to vrlo poštenim radom. Jer trudili smo se da ostanemo originalni, dosadni sebi, da se ništa, ako bilo šta liči, mi to nismo radili dalje. Stopili smo to i tražili smo nešto svoje. I zato je Smak veliki band. Shine.
podrumskih prostorija Kragujevačkog doma omladine do vrha jugoslovenske muzičke scene. Autentična rock'n'roll priča u kojoj se smenjuju usponi i padovi, nade i razočaranja, razlazi i novi počeci. Jedina konstanta bila je kvalitet. Pokazali su da vrhunski rock'n'roll aktivno živi u manjim sredinama, Kragujevcu, Čačku, Kraljevu. Smak je postao njihov muzički predznak. Mi nismo umeli da glumimo, nismo bili pozeri, nismo bili snobovi, niti smo oko sebe okupljali snobove. Sad, sa ovog aspekta, svašta može da se tu vidi, prikači, ali zaista mislim da je vladala jedna iskrenost i da je to sve iz jedne naivnosti i iskrenosti nastalo. Sećam se, dolazili su neki stariji muzičari i baš su nas podržavali u tome. Kaže, ja ne znam šta je ovo, samo nastavite ovako. I shvativši da su ljudi jako dobronamerni prema tome što mi radimo, mi smo samo nastavili. Kupili smo se svakog dana u isto doba, popijemo kafu i onda siđemo dole i samo sviramo. Znači, nije bilo priča sem humora, a ono ostalo je bilo sviranje. I česte naše svirke, zapravo, nastupi, koncerti, koje kude. Onda je to počelo da saznaje publika i oko Kragujevca i širom bivše Jugoslavije. I mi smo bili vrlo rado viđen gost, čak i domaćini smo bili jednostavno na bilo kom mestu. Uvijek su nas isto primali i voleli na isti način. I zato mi je žao, zato što znam da je isto bilo i u Šempasu gore u Sloveniji i u Kosovskoj Mitrovici, mislim. Uvijek imali deficit sa parama, nikad nismo mogli da zaradimo, stalno su nas nešto potkradali, naravno. Bili smo naivni. I valjda narod voli slabijeg i onda su navijali za nas iz tog nekog razloga. S druge strane, naša muzika, u tome je čitava poenta, ja mislim. Naša muzika je bila tu osnovno čvorište. Bila je drugčija nekako. Eto, zasnivala se na nekim bravurama, na nekom sviranju. Kasnije se nama priključio i Boris sa svojim neobičnim pevanjem. I sve je to imalo kod ljudi potpuno jedno novo iskustvo. Da, budili smo jedno novo iskustvo u publici. I sad oni koji su to shvatili, oni su postali naši stvarno doživotni, što se kaže, fanovi, poštovavci. Ovi ostali su smatrali da to... Za to što mi radimo, to nema ishodište. I u nekom trenutku izgledalo da baš nema. I onda se pojavio internet. Sad govorimo o nekom vremenu od pre desetak godina, pa s njim YouTube. I onda je krenula naša promocija iznenada takvim jednim tempom da, evo, da smo mi morali ponovo da se okupljamo i da sviramo. Pazi kakva sreća.
uopšte nisam prihvatao rock muziku. Ne. Samo eventualno nekim instrumentalnom, Shadowze, na primjer, Crveni koralji, tome slično. A pevanje me je užasno nerviralo u rock muzici. Pa kako i ne bi posle pevača kao što je, na primjer, Zajim Imamović, kao što je Aleksandar Carijevski, Safet Tisović, ti ljudi koji su divno pevali, mislim, Sevdalinke, te ovaj, starinske pesme. Kako ja sad mogu da slušam Mileta Lojpora koji blebeće nešto, mislim. Mislim, ja njega, on je meni simpatičan. Ja to volim ovako, ali sada. Ali u ono vreme to meni bilo smešno. Smešno mi je bilo. Jednostavno sam prezirao. Kad su se pojavili Beatlesi, to je bilo ono pravo. To stvarno nisam mogu da odolim. A pogotovo Hendrix se pojavio. Ovo je bio kraj. To je bio definitivni putokaz kako treba da se muzicira i kako treba da se uopšte... kakav stav treba zauzeti prema životu. Ja sam bio dosta ozbiljan. U samom startu sam ja lično imao veliki zahtev i neki diktat je dolazio s moje strane. Na svu sreću, bio sam podržan sa ljudima poput mene i u Čačku, i u Kragujevcu, i u Splitu, i u Beogradu, i u Zagrebu, koje kude, koji su slično razmišljali, koji su smatrali za potrebno da se upravo tako radi. Da svi koji smo ono vreme svirali, i Korni grupa, i mi, Tajni, Dugme, ne znam nije, svi koji smo svirali, da to upravo radi, a ne da prolazimo granice popa i da ulazimo tamo u njihov tam. Međutim, ja sam od samog starta bio prokazan kao jedan namrgođen tip. Ne znam, svašta se pričalo onda za mene. Mene to manje više pogađalo, ali ja sam pre svega bio ozbiljan. Interesovala me muzika. I čudio sam se zašto ljudi pokušavaju da se baš toliko zabavljaju s muzikom. Ako ćemo da se zabavljamo, onda ja to volim, isto. A onda sviramo od Vardara pa do Triglava, mislim, na ove pesme, i onda se lepo ta muzika služi za zabavu. A ako ćemo da nešto filozofski izvlačimo iz ovoga života, onda za to služi rok. Zato što mi koristimo najnovija dostignuća duha i uopšte nauke i umetnosti svega, i to pretvaramo u jedan novi medij. Ja sam to shvatio na samom početku i to me je fasciniralo. Kad sam prvi put došao na igranku i čuo pojačalo i čuo taj jak zvuk, tako, ovo je nešto novo. Ovo nije samo zabava, ovo je novi način fascinacije. Ljudi nije te, to mi živi kao ke, misli na se. Rani svoga tela gre, uvek drugom plaćice, ludom glavom ruši zid.
kad se gleda rock muzika, nemoguće da se izuzme istorijski put muzike i da se ne shvati šta muzika znači u filozofskom smislu. Ona je nauka o estetizmu pre svega. I zato ja insistiram na muzici. Zato što ne želim da skrećem na druge teme, nego mene interesuje lepota. Zbog toga sam ja tako. Nama je jako zavisilo od bivše države sve. Čak smo imali kompaniju u Sloveniji, naša kompanija je bila RTV Ljubljana, za koju smo snimili ne znam nija koliko izdanja. To je nas dosta pogodilo. Znači, mi smo se razišli onda kad su budući događaj bili u najavi. I itekako je uticalo na nas, pa mi smo se raspali po ovom. Svako da si živ, večno teče gorak me, ti si ko ja. Voliš pesmu Majski dan, čitaš Valca kod roman, voliš dobar vodni film. Hey! Elegantan je nas kjo, sad je čas, veći od zla. Ja sam ušao u bure. Posto sam Diogen, desili su se pehovi u mom životu, osim grupe, moj rođeni brat je umro. U doba kad smo snimali Zašto ne voli sneg, moj se brak prvi raspao. Ja sam ostao praktično na ulici. Jedno vreme sam dosađivao mojim drugarima po Beogradu, da li ću da spavam kod ovoga, kod onoga. Bukvalno mi se nije vraćalo u Čačak gde je živjela moja majka. Jer da sam to uradio, ja se više nikad ne bih vratio u Beograd. To su sudbinske stvari. Ako ostaješ pri svom, ako nećeš da menjaš filozofiju, onda tako bila. Ja ne da nisam teo, ja nisam ni mogao. Jednostavno nisam mogao, pa mene je život utero u bolnicu sa 8 godina, mislim, da bi shvatio neke stvari. U osmoj godini ja sam iznenada, posle jedne ekskurzije, dobio upalu noge, mislim. To je bilo strašno, noga mi je ovako porasla, mislim, otekla. I sledećih 5-6 godina je trajalo moje lečenje od bolesti koja se zove upala kostiju mišića, dakle, osteomijelitis. To je neverovatna bolest koja je vrlo opasna po život i veoma bolna. I ja, pogotovo javlja se u mladosti, kad kosti još nisu srasle. I ako neko zna kako boli zub, tako boli i ovo, ali još mnogo jače. To mi je život dao da osetim. Život podario moju sadašnju suprugu Svetlu. I onda je život krenuo jednostavno od nule, krenuo je najviše. O kako se ljudi moli, jedna soba
drugi svet. Ja sam sam u svojoj čoji, gledam tuđi truo Kragujevac, kao i svi gradovi njegove neke veličine i geografskog položaja, ima svoj lokalitet. Možda je to i kočilo, ali je dalo jednu specifičnost grupi. Mi smo postali šumadijski bend. A sad, da smo znali kakve će implikacije naša zemlja imati u ovom vremenu i u budućem vremenu od tad, možda ne bi nikad snimili šumadijski bluz ili nešto što bi eventualno moglo da provocira. Ali ta muzika koja se krije negde po Šumadi, mislim sad na autohtonu muziku, je divna. Ja sam to kao dete slušao i nikad nisam našao ni trunku nečeg lošeg u toj muzici. Jer ja po muzici volim narod. Uopšte neke planove dalje, treba malo para, treba malo strpljenja, vidjet ćemo koliko je u nama ostalo još entuzijazma, koliko je ostalo, od toga sve zavisi. Da li će da nas povuče želja za novcem ili želja za muzikom, mislim, sad to malo grubo zvuči ovako. Ja apelujem da se ne ide za bagatelisanjem grupe. A šta je bagatelisanje grupe? Bagatelisanje grupe je da ona sad krene da svira svugde i na svakom mestu, mada bi nam to jako trebalo, zbog uigranosti. Tada bi verovatno stekli neku rutinu, ali bi izgubili autentiku. Izgubili bi... ljudi hoće da vide i da si tvoju slabost, hoće da vide da si ti malo pogrešio negde. A ne samo da si savršen, da si semplovan. Ne možemo to biti. Možda li sam ja koga ponavne? Cuna da vas da, a voli mađe. Publika vrlo doprinosi, ona preko mere uveličava to moje neko umeće i bar se meni tako čini, i onda napravi da to bude nešto fantastično. Ali šta je tu interesantno? Interesantna je koncentracija
koncentracija, ljudi to slušaju, čak plaču. Meni to nije bilo jasno da se to dešava uopšte. Zašto plaču? Ali zato što sam i ja plakao kad sam bio dete, kad mi se nešto svidi. I to potpuno me uvuče kao u neku rupu. I ja postajem rob te muzike. I to je jedno predivno osjećanje, mislim, koje ne vređa nikom. Može da se pomisli da sam ja rigidan, ali to je samo na prvi trenutak. Ja sam vrlo popustljiv i mekan čovjek. Mislim, samo u muzici mislim. Mislim, ne može da prođe nijedna nota koju ja ne želim.